mi smo, evo sve do sada i do prošle godine, kada smo videli da više postaje veliki problem da se održi, znači, uspešnim taj finansijski plan i program apotekarske ustanove Pirot, koja je stvarno odolevala svih ovih godina, ali kako i sama direktorka rekla, zahvaljujući razumevanju i podršci pre svega lokalne samouprave, kojoj je jako bilo stalo da ima svoju apotekarsku ustanovu i koja je uvek bila primer za rad. Međutim, sada situacija je takva kakva je, o tome je govorila i direktorka i gradonačelnik. Praktično mi ćemo gledati da učinimo sve da nam ove apoteke ostanu. Kako ćemo, koji ćemo model izabrati, već imamo neke ideje šta ćemo, ali mislim da učinit ćemo sve da sačuvamo i našu apotekarsku ustanovu, koja je stvarno bila primer ne samo u Pirotu, već i u šire u Republici. Stvarno dosta je dugo odolevala, ali prosto takve su sada stvari i na nivou države i znamo da je puno apoteka, većina apoteka državnih i već u stečaju, tako da evo naša se drži, a probat ćemo tako da učinimo sve da ostane i da funkcioniše i pruža usluge građanima Pirota.